Veliki pozdrav za moju braću iz Green Jada, specijalni pozdrav za mog brata Lenija. Želim ovom prilikom odavde iz Čilea da najavim njegov prvi LP album i da pozdravim drugare koji isto učestvuju u ovom projektu, koji snimaju u Argentini. Veliki pozdrav za Bilanovića i veliki pozdrav za komšu Gedoru koji je isti ovakav snimak treba da pošalje sa Tajlandom.